svi pokažu svoje pravo lice. Umore se svi kad završi predstava i kada više nikome ne trebaju ništa dokazivati, niti pokazivati. Svi na kraju pokažu svoje pravo lice jer se čovek umori od svih stvari u svom životu. Samo je potrebno da dovoljno dugo posmatraš. Umori se od hoda prema svojim ciljevima. Umori se od umiljavanja ljudima koji mu nešto trebaju. Umori se od sveta koji nije onakav kakav ga je očekivao. A najviše od svega umori se od držanja maske na licu. Te ima toliko snažnu potrebu skinuti je da bi njegovo lice i njegova duša prodisali. Na kraju svi pokažu svoje pravo lice i često to bude u trenutku kada ne očekuješ. Jer umori se čovek od padova i dokazivanja da je savršen. Umori se od nameštanja pozitivnog stava u teškim trenucima. Umori se od briga koje mu ništa nisu donela. A više od svega umori se od ljudi koji su mu išli na živce. Ljudi koji su bili kopija njega samoga. Koji su po svaku cenu želeli nešto od njega i igrali igru da to i dobiju. Na kraju svi pokažu svoje pravo lice. I često to bude puno ranije nego što očekuješ. Jer umori se čovek od pričanja o drugima. Umori se od zabadanja nosa u tuđe stvari. Umori se što nije bio onakav kakav je očekivao i svega mu više bude dosta. A više od svega umori se čovek od sebe. Od uvek istih dijaloga sa sobom. Od uvek istih očekivanja i razočarenja. Od uvek istih bežanja od sebe i drugih. A nema gde i nema kome. Na kraju svi pokažu svoje pravo lice. Lice koje je bilo puno kozmetike i šminke. Umore se svi kada završi predstava i kada više nikome ne treba ništa dokazivati. Umore se kada dobiju ono što su trebali i kada shvate da uloga koju su igrali nije bila vredna toga. Ali šta se može? Jedna predstava završi, a druga predstava započinje i druga uloga koju ovaj put treba igrati mudrije. Život je takav. Svi na kraju pokažu svoje pravo lice, a onda shvatiš ko su glumci, ako pravi ljudi.